Pratite emisiju 15 minuta. Skoro godinu dana je prošlo od prvih ekoloških protesta u Srbiji, a i pored toga što su blokade puteva i okupljanja izazvale određene promene u zemlji, aktivisti i građani ne odustaju od protesta. Da li su te promene samo na papiru, a u praksi i dalje Rio Tinto? Koji su još zahtevi koji nisu usvojeni, kao i kako će dalje teći borba za vodu, vazduh i zemlju? Razgovaram sa direktorom kampanje Kreni promeni, Savo Manojlović. Gospodine Manojloviću, dobar dan, dobrodošli u Niš i u studiju Južnih vesti. Dobar dan, hvala na niškom gostoprimstvu, bolje vas naša. Evo, za skoro godinu dana promenilo se mnogo toga, svašta se izdešavalo. Vi ste, ako se ne varam, prvi put u Nišu i prvi put zbog protesta. Nisam, sraćao sam često u ovaj grad, imam je puno prijatelja, divne uspomene me vežu i dakle dok sam studirao i kasnije radio, a dolazio sam čak ranije i na neke druge proteste ovde. Da, da, ali kažem ali prvi put prilikom, od ovih... Da, od blokada i da, toga, apsolutno da. Da. Zašto ste u Nišu, zašto baš Niš, oni protesti su ovde ugašeni negde, ako se ne varam, decembra. Sada će biti novi protest, šta očekujete? Pa dakle, ti protesti ja ne mislim da su ugušeni, ja mislim da su ti protesti uspešno završeni ispunjavanjem dva ključna zahteva u tom datom momentu, dakle povlačenjem zakona o eksproprijaciji, čime je sprečeno da se ljudima oduzima imovina na način na koji je vlada bila zamislila da se bespravno u roku od 5 dana otima imovina, to je automatski, dakle, M što je zaštitilo imovinu, M je uticalo i na projekat Rio Tinto i tada je promenjen zakon o referendumu i narodnoj inicijativi. Nakon toga je ispunjeno i povlačenje prostornog plana Loznica, prostornog plana Jadar, što su sve velike građanske pobede koje su se desile i desile su se zahvaljujući pobunu u celoj Srbiji i u Nišu. Veliki gradovi poput, pored ostalog, Niša, uvek imaju veliku ulogu i na neki način veličina grada moramo razumeti i da obavezuje sve njene građane. Živeti u gradu kao što je Niš sigurno je da je neka vrsta privilegije, ali svi moramo da znamo i da je obaveza. Uvek je lakše pobuniti se u velikom gradu nego u manjim sredinama i pobunom u velikom gradu vi se za neki način borite za sve delove Srbije. Da, možda sam ja malo pogrešila, nisu ugašeni, ali su tada održani poslednji protesti u Nišu. Sada će biti nakon nekoliko meseci novi protest. Jel se borite za isti cilj i šta očekujete od ovog protesta ovde u Nišu? Pošto ste prvi put na protestu. Ovo je neka vrsta nastavka. Dakle, izborili smo i ukidanje prostornog plana Jadar, čime su pravno onemogućeno je da se sprovode radovi. Međutim, sada želimo onaj zakon o referendumu i narodnoj inicijativi koji smo zahvaljujući blokadama izmenili, gde smo dobili da građani mogu bez plaćanja taksi da predlažu zakon i da overavaju potpise. Sada smo pokrenuli narodnu inicijativu, što je ustavni mehanizam, da mi kao građani predložimo zakon o kome će Narodna skupština morati da se izjasni. Mi tražimo trajnu zabranu iskopavanja i istraživanja bora i litijuma na teritoriji cele Srbije. I time smo zaista sigurni da se Rio Tinto ili neka druga kompanija neće vratiti na području Jadra ili da neće osvanuti negde drugde. Jer bilo gde sada može da se desi da se otkrije da postoje nalazišta litijuma ili bora, a svuda prema stavu, dakle, stručnjaka, ja nisam ekspert iz te oblasti, ja nisam ekolog, ja sam pravnik, ali ono što vidimo, mi pratimo vodeće srpske naučnike koji nisu političke ličnosti, preko 60 naučnika, profesora i akademika je reklo da iskopavanje bora i litijuma na teritoriji Srbije iz postojeće rude sa postojećim tehnologijama nije moguće da se obavi na ekološki održiv način. I Srpska akademija nauka i umetnosti je stala na tom stanovištu sa 3 najstručnija akademika iz te oblasti. Mi tražimo da država posluša struku, koristimo svoj mehanizam kao građani i pozivamo sve građane, bez obzira na političko, versko ili vakcinalno uverenje, da izađu, potpišu peticiju, od ponedeljka će moći da se potpisuje i u Nišu. Danas posle ovoga idemo da rešimo pitanje overivača
u Nišu i neka se prati na peticije Kreni promeni, ima sektor događaj, tamo građani mogu naći gde i u kojim terminima u Nišu mogu dati svoj potpis. Mi želimo da imamo zemlju u kojoj će se građani pitati. Jedan čovek, jedan pokret neće moći Srbiju da učine boljom, neće se to moći ni desiti odjednom, ali ako svi zajedno, dakle, imamo neki jasan plan i svi zajedno izlazimo, dakle, koristimo svoje ustavna prava, kao što smo to radili i na ulici sa onim veličanstvenim blokadama, sada možemo da predložimo zakon i zatim nastavimo kampanju. Treba nam konačna pobeda. Mi smo jako puno učinili u ovoj borbi. Napomenuo bih samo dve činjenice. Ovakve kampanje u svetu koje su bile uspešne protiv rudarskih kompanija mogu da se prebroje na prstima jedne ruke. Primera radi, ja imam prijatelje koji su radili tu kampanju u Rumuniji. Roša Montana je bila planina gde se protjerivala rudarska kompanija takođe zbog ekološki štetnog uticaja. Borba je trajala 10 godina. Mi smo uspeli sada da skoro posle godinu dana, ne možemo da kažemo da je potpunosti oteran Rio Tinto, jer postoji opasnost da ga vrate, ali posle godinu dana to je neka vrsta nezapamćenog uspeha i želim da znaju svi građani da su oni doprineli time. Svaki potpis je bitan, svaki izlazak na ulicu je bitan i svaki čovek može da da svoj doprinos. Da, o narodnoj inicijativi ćemo nešto malo kasnije i da li je i u drugim gradovima na jugu moguće to potpisati. Sada, kažete, činjenica je da su se desile promene i da su ovaj protesti doveli do određene, kako se to u medijima kaže, da su izdejstvovali određenu pobedu. Kažite mi, pošto se javili u medijima da kompanija Rio Tinto i dalje je tu, i dalje kupuje parcele, kako vi to sada komentarišete? Da li je, kao što sam rekla u najavi, da li je Rio Tinto samo na papiru, da li je stavljena tačka na papiru na projekat Jadar, ili da li ga i dalje ima u stvarnosti, u praksi? Oni su se pritajili. Dakle, mi u nekoj borbi i borbi, dakle, u javnosti, definitivno građani vode protiv Rio Tinta i korumpiranih državnih predstavnika koji pokušavaju da vrate Rio Tinto. Čak i pristalice i ljudi koji glasaju za vlast većinski ne podržavaju na ovaj način taj projekat. Ljudima je potpuno jasno da je on ekološki štetan. I mi zaista pozivamo sve ljude i ljude koji glasaju za vlast i koji glasaju protiv, da potpišu i da uzmu učešće. Zato što to zaista jeste borba za odbranu Srbije i njenih prirodnih bogatstava. Moje mišljenje je da se priča oko Rio Tinta stišala, to jest spustila, vlast se tu povukla znatno, oni su pre toga imali narativ da će se po svaku cenu to raditi, pa da će se ići na referendum, pa sada kažu da je Rio Tinto oteran. Rio Tinto, kako vi lepo primećujete, i dalje oni to krenu da rade polutajno, pa ih meštani uhvate i oteraju onda sa zemljišta, ali oni i dalje postoje u Srbiji, nisu podneli tužbu, nisu rasprodali imovinu, nisu rekli da daju ljudima otpremnine i da zatvaraju kancelarije i da otpuštaju zaposlene. Ako je Rio Tinto proteran, šta rade oni ovde? U tom smislu mi kao građani moramo da ostanemo budni. I meni se čini da je ovo ekološko pospremanje Srbije figurativno rečeno kao kada čistimo kuću. Dakle, kuća se uvek isprlja i zapusti ako je redovno ne održavate. Od nas kao građana zavisi u kakvoj ćemo zemlji živeti i mi imamo ustavne mehanizme kojima možemo da utičemo i odlučujemo u kakvom ćemo društvu živeti. A spremni smo da ukoliko nam se prava uskraćuju, da koristimo i van institucionalne mehanizme kao što su protesti, blokade i ostali elementi građanske neposlušnosti. Ovo je prema Ustavu Republike Srbije, država srpskog naroda i svih njenih građana. Znači, političke stranke su neko ko je servis građana. Oni su figurativno rečeno naša posluga. Mi smo gazde u našoj zemlji, mi plaćamo nekoga kroz poreski sistem, on dobija plate, da upravlja našom zemljom. I nema u tom smislu nikakvog smisla, to je figurativno rečeno, kako je jedan umetnik rekao, kao da posluga počne da viče na gazdu. Narod je gazda u sopstvenoj državi.
A dosta se ovaj, u određenim medijima, u tabloidima, na neki način ovi protesti su se kroz politiku gledali. Da li vi smatrate da su na neki način oni politizovani? Pa, tu često ljudi pričaju o nekoj vrsti semantike, da li je politika ili nije. Zovite to kako god hoćete. Dakle, to moje mišljenje nije stranačka politika. Nadilazi. Da li je politika? Pa jeste. Kakva će zemlja biti? To jeste pitanje političko. I građani s druge strane jesu osnovni politički subjekt. Političke stranke su samo sredstvo. Znači, oni samo služe da se na izborima prenese ono, kao što sam rekao, ko će upravljati narodom. Ali kogod da vlada, ne može da uzme preko političke stranke i okupira ovu državu, što se kod nas stalno dešava. Vi stalno imate situaciju da političke stranke okupiraju državnu upravu, da koriste sredstva svih građana kako bi ostajale na vlasti i oni postaju same sebi svrha. Dakle, mi upravo suprotno želimo državu u kome je nebitno ko će biti na vlasti. I nama vlast često poručuje šta vi želite, kandidujte se na izborima, pa radite šta hoćete. A novembarska i decembarska blokada su poslala jednu jasnu poruku. Upravo suprotno. Dakle, kogod da pobedi na izborima, u Srbiji više neće moći da radi šta hoće. Dakle, postoji nešto što se zove ustav, što se nazivaju zakoni i što se naziva, i preko toga ne možete da prođete. Dakle, postoje političke stranke, mogu da kandiduju različite politike i mi moramo, ali ne mogu da ekološki unište zemlju i ne mogu da rade druge loše stvari koje rade. Partijsko zapošljavanje, ne možete da uzurpirate sudstvo, ne možete da imate toliki stepen korupcije u ovom sistemu, ne možete da imate uništeno zdravstvo. Dakle, mi tražimo, dakle, da političke stranke se kandiduju na izborima, ali da rade u interesu građana. I građani kao korektiv u svakoj demokratskoj zemlji imaju pravo da utiču na to u kakvoj će zemlji živeti. Narod sve može, jel mislite da je to istina? Ja mislim da jeste i da je to pokazate zapravo koliko toga možemo da uradimo. Ja sam od početka verovao, mi kada smo izlazili na tu blokadu dobijali smo jasne signale da će doći do hapšenja. Znali smo da može doći i do nasilja prema nama. Ono što smo međutim verovali, mi smo verovali da će se ljudi pojaviti na naznačenim lokacijama. Imali smo i neku vrstu nove taktike da ljudi zauzimaju saobraćajnice disperzovano, da se ne ide u velikim grupama. Nismo hteli više da pravimo neke proteste sa samo govorancijama. I ono što je bitno, mi smo tada imali jednu vrstu tenzije jer je vlast odbijala opravdane zahteve građana. I advokatska komora je tada rekla da je zakon o eksproprijaciji neustavan. I brojni eksperti su ukazivali da je zakon o referendumu i narodnoj inicijativi, da su naše primedbe opravdane. Mi smo na neki način imali sve argumente, trebali smo to medijski da iznesemo i verovali smo u narod. I to jeste poruka za građane da kada imate dobar plan, moguće je da zajedno promenimo. Ne postoji magičan štapić koji će od našeg društva napraviti Švajcarsku u jednom momentu. Čarobni štapić postoji samo u bajkama. Ali verujem da svi zajedno možemo da menjamo zakon po zakon, rešavamo problem po problem i da učinimo ovo društvo bolje. Možda nećemo odmah postati Švajcarska, ali verujem da neke zemlje koje su sada ispred Srbije, mi kao država možemo u jednom momentu da dostignemo i možda i prestignemo. Ne vidim zašto ne bi, na primjer, Srbija stigla recimo Sloveniju za nekih 10 godina ili neke zemlje u regionu. Mi se recimo svi sećamo da je Rumunija bila simbol neke socijalne bede, čak je često korišćena kad smo mi bili mali u nekom sažaljivom tonu kao neki simbol siromaštva. Danas je Rumunija zemlja koja se očistila od korupcije i ona spada u zemlje sa visokim čak standardom. Znači, naravno, među tim najrazvijenijim zemljama ona je negde pri dnu, ali u odnosu na mnoge druge države sveta ona je sada ispred. Zašto se mi ne bismo vratili na taj pobednički kolosek?
Jasno. Sada da se vratimo malo na protest i šta se to dešavalo prethodnih meseci. Kada je reč o Nišu, konkretno imali smo situaciju, verovatno ste ispratili to, legitimisanje i građana i novinara, konkretno novinarka Južnih vesti je bila legitimisana i tada je ovaj policajac rekao da je svestan da rade nezakonito. Šta to znači? Znači, kako komentarišete to u tom periodu kada se to desilo? Kako to utiče na građane? Da li ih odlači od toga da izađu na ulice? Očigledno je taktika policije bila da će kaznama zastrašiti građane da više i u buduće ne izlaze na te stvari. Ono što smo mi želeli da uradimo jeste da budemo potpuno svesni da je ovo nešto što smo uradili zajedno i mi smo i sakupili bili novac za plaćanje kazni pojedinačnim učesnicima i plaćeno je, sad ja nemam kod sebe taj podatak, posjeduje ga znači naša služba u Kreni promeni, ali veliki broj građana je dobio i pravnu pomoć advokata i dakle plaćanje kazni, uključile su i to druge organizacije poput građanskih inicijativa i pokazali smo da smo zemlja solidarnosti. S druge strane, ja mislim da taj ko misli da će kaznama i pretnjama uplašiti građane Niša, taj ne zna ništa o istoriji ovog kraja, taj ne zna ništa o Ćele Kuli, taj ne zna ništa o Nišu i taj ne zna ništa o Srbiji. Dobro, a sada da se vratimo i na ovo što se izdešavalo sa promenama. Znači, jedna od pobeda, zakon o eksproprijaciji, zakon o referendumu, narodnoj inicijativi, tačka na projekat Jadar. I sada je ostalo još to trajna zabrana eksploatacije litijuma i bora. Sad pomenuli ste narodnu inicijativu maločas. Konkretno, da li potpisivanje, da li će biti u ostalim gradovima na jugu i kada građani da, mogu to? U Vranju da... već imamo potpisivanje. U Nišu krećemo od ponedeljka. Sada idemo dakle, da regulišemo to i sa lokalnom samoupravom da dobijemo overivača. Imamo dosta problema na nivou Srbije vezano za dobijanje overivača. Činjenica da smo zakon promenili sa onim blokadama se ispostavilo da lokalne samouprave neke i ne znaju da treba da vrše tu funkciju. Veliku energiju smo u tom smislu potrošili. U Beogradu smo, svi su videli, mogu da vide na društvenim mrežama, Kreni promeni, ne samo u Beogradu i u ostalim delovima, čak i u ruralnim područjima gde smo naročito ponosni, vidimo velike redove, vidimo u Levču dakle ogromne redove građana, vidimo u Dragačevu recimo da imamo situaciju da se mesna zajednica zaključa za građane, pa građani skupljaju na terenima bukvalno sportskim od lokalnih škola, pošto ih ne puštaju u mesne zajednice, a da kažem, to su javne prostorije, one moraju da budu otvorene za sve građane, to nisu partijske prostorije koje će neko zaboraviti, ali uprko svih tim problemima vi vidimo veliku navalu ljudi, pozivamo sve građane od ponedeljka i u Nišu, dakle na stranici peticije Kreni promeni će događaj i moći ćete videti gde ćete moći da potpisujete naredne nedelje ovu narodnu inicijativu, već se u Vranju dakle potpisuje, u Leskovcu takođe i možete videti sve ostale lokacije. Imamo trenutno preko 40 punktova za potpisivanje u celoj Srbiji. U narednoj nedelji će to biti preko 60 punktova. Ovo je narodna inicijativa, inicijativa svih građana. Pozivamo sve građane da učestvuju u tome. Naročito pozivamo i opozicione stranke i njihove predstavnike da se takođe uključe. Tražit ćemo jasno da se sve političke stranke izjasne i liste da li će glasati za ovu listu. Pozivamo i pristalice vladajuće stranke da potpisuju, dakle, ovo je i njihova zemlja, mi ne želimo sukobe između naroda i građana koji drugačije misle, ali s druge strane želimo podelu između građana i onih koji su kršili naš ustav. Ističem da visoki funkcioneri vlasti nisu dobrodošli, da li će oni otići da potpišu, to mene ne zanima, ali nisu dobrodošli da to kače, da pokušavaju da promovišu sada tu priču, zato što su oni neko ko je trebao ovo da rešava u institucijama, a ne sada studenti i građani da troše svoje slobodno vreme, dakle, da bi vršili posao
ljudi i predstavnika vlasti koje oni plaćaju da rade za njih. A činjenica je da se narod nije uspavao i to pokazuju ovi protesti, nastavak ovih protesta, da se nisu umorili. Jeste se vi umorili? Ne, naprotiv, da kažem, možda neka, nije uvek, ovo je kao navijanje za jedan klub, nije uvek lako baviti se aktivizmom, ali uvek lepo, naročito kada sa građanima postižete rezultate. Ja stvarno mislim da smo uradili neke velike stvari. Ja sam inače pravnik, radio sam i u Ustavnom sudu i pisao sam neke zakone. Uvek mi je sam bio da organizujem ljude koji će zajedno vršiti pritisak da menjaju zakone i na neki način, ako sam o tome sanjao, ja sada živim taj sam. Ponekad zaista, danas je vikend, recimo subotom snimamo ovo, ne znam kada će biti emitovano, vrlo često trošite slobodno vreme, ali znači non stop menjamo. Mi smo radili neke akcije odbrane nekih parkova, Parkić na Banovom brdu, na primjer, borili smo se za slobodu Aleksandra Obradovića. To su sve neke realne promene. Mi danas kada prođemo Banovom brdom, vidjet ćemo sutradan neku decu koja će trčati tim parkom, koji postoji tamo zahvaljujući ljudima koji su protestovali, potpisivali peticije, kojima su takođe pisane kazne. Jednog dana ćemo se možda voditi decu prelepim područjem Jadra i objašnjavati im da smo sačuvali taj jedan predivan deo Srbije od ekološkog uništavanja, a zagađenje koje bi se desila došlo bi prosto i do Beograda, Niša i drugih delova Srbije. Ajde da svi zajedno, dakle, preuzmemo neku parče odgovornosti. Neće se promjena desiti preko noći, ali možemo krenuti da menjamo stvari. Ako bismo vratili situaciju pre godinu dana, da nam je neko ponudio one blokade nama koji smo ušli u borbu, na primjer, protiv Rio Tinta i ukinut prostorni plan, svi bismo to potpisali. To je nešto što često pričamo na sastancima. Ajde da ostanemo budni. Sigurno je da tema neće uvek biti aktuelna. Tražit će različite načine borba. Neka će to biti blokade, neka će to biti protesti, neka će to biti tribine, neka će to biti javni nastupi, ali ajde da zajedno imamo neku vrstu jasnog plana i vizije kuda kao društvo živimo i ajde da ovu zemlju stvorimo zapravo zemljom u kojoj smo mi odgovorni kako će ona izgledati. Evo, posljednje pitanje, koji su dalji planovi da se sačuva voda, vazduh i zemlja? Kako ćete nastaviti ovaj aktivnosti? Pa prvi potez je definitivno, dakle, da mi volimo kad pokrenemo jednu stvar da je završimo, želimo taj predlog zakona u Narodnoj skupštini. Imamo, spremni smo, dakle, za opciju, nastavit ćemo sa vršenjem pritiska da se taj predlog zakona usvoji. Radimo i na drugim i ekološkim temama, ali radit ćemo i na brojnim drugim temama koje Kreni, promeni, radio, koji su vezani i za borbu protiv korupcije, zaštite ljudi. Mi smo, dakle, radili svojevremenu i kampanju za zaštitu uhapšenih u toku vanrednog stanja kada je, recimo, dijaspora bila nepravedno optužena da su oni ti koji su doneli koronu pa su protivpravno hapšeni ljudi iako nisu bili obavešteni. Radili smo kampanje Sloboda za Aleksandra Obradovića. Želimo negde da budemo svuda tamo gde je pravda ugrožena i gde običan čovek ima probleme i želimo da nakon svake promene, dakle, neko može da kaže sada je situacija bolja nakon ovoga što smo svi zajedno učinili. Želimo da tu promenu vidimo i želimo da neke stvari koje su garantovane u našem ustavu vidimo u svakom životu, u svakoj porodici i u svakoj ulici. Hvala vam mnogo što ste bili gosti Južnih vesti. Hvala vam. Pratili ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Tasić.